Minut za svetu Božju reč, Evanđelje po Mateju 15. poglavlje, 1., 2. i 3. stih. Tada pristupiše ka Hristu književnici fariseji od Jerusalima govoreći: zašto učenici tvoji prestupaju običaje starih, jer ne umivaju ruku svojih kada hleb jedu? On im odgovarajući reče: zašto vi prestupavate zapovesti Božje za običaje svoje? Dakle, imamo dve stvari. Zašto učenici tvoji prestupaju običaje starih, jer ne umivaju ruku svojih kad jedu? Mi danas kada posmatramo praksu hrišćanskog sveta, bilo da je to istočna crkva, pravoslavna ili zapadna, tu ima mnogi običaji. I ljudi koji se drže svete Božje reči, obično oni kažu: pa zašto vi ne držite običaje otaca, običaje starijih, tako su babi i dede, tako i mi treba da se držimo naših običaja. A Hristus kaže: zašto vi prestupate zapovest Božju za običaje svoje? Vrlo često, i u ono vreme, i u današnje vreme, običaji ljudski su u suprotnosti sa Božjom voljom. U onom kontekstu, zašto učenici tvoji ne peru ruke, običaj je bio da pre nego što se sedne za sto da se jede, ruke se provuku kroz vodu do lakata, to je to obredno pranje, ne u smislu ono što mi peremo sapunom pre ručka, nego u smislu obrednog pranja, da bi se očistili od greha, da ne bi neki greh ušao u nas. Nije reč bilo o nekojim bakterijama ili nešto da uđe u telo, nego o grehu da ne uđe u nas, jer možda smo dotakli nešto nečisto. A Hristos kaže njima: zašto vi prestupate zapovesti Božje za običaje ljudske? I onda tu ide jedna čitava debata, jedna čitava diskusija o kojoj možete čitati, dakle iz ovog poglavlja 15. pa nadalje, gde su izvučeni mnogi pogrešni zaključci iz tog poglavlja. Dakle, običaji ljudski nasuprot zapovestima Božjim su ovde postavljeni jedno naspram drugo. I Hristos insistira na tome da oni koji žele da služe Bogu ne treba da stavljaju veliki akcenat na običaje ljudske, ima običaj i mnoštvo običaja koje su u direktnoj koliziji sa Bogom, pogotovo na ovim prostorima zadušnice, onda pomen za mrtve, za dušu, 40 dana, pa onda pola godina, pa godina, pa onda mnoge zavetotine, koliko god hoćeš, koje su u direktnoj koliziji sa Božjom reči. Zato je važno da naučimo da slušamo zapovesti Božje u odnosu na običaje ljudske. I neka vas Bog blagoslovi da izaberete zapovesti Božje umjesto običaja ljudskih, da biste živjeli u skladu sa Božjom voljom. Lep pozdrav!